Dobro uigran ansambl predstave Put ka sreći osnovne škole Heroje Janko Čmelik iz Stare Pazove osvojio je specijalnu nagradu za kolektivnu igru na festivalu Dida, festivalu pozorišnog stvaralaštva Slovaka na ovim prostorima koji se tradicionalno održava u pivnicama. Akteri predstave rađene po motivima priče Ostrvo otkrića Jana Uličijanskog želili su da budu kreativni, igrali se na sceni, a nagrada svima prije. Bili smo pre par dana u pivnici na Đidi i išli smo sa našim profesorima Ivanom Ječmenjem i Aleksandrom Maćerakom i svi smo se jako zabavili tamo, bilo je jako lepo. U predstavi se uglavnom radi kako je bila jedna kraljica tužna, bila je samo u tom zamku i htjela je neku zabavu i da ide negde. Ja sam u predstavi Poglavice Indijanaca i moj lik je jako ljutljiv jer su mornari došli na moje ostrvo da mi ukradu pomaranđe. 26. novembra je festival 3x.đ i mi ćemo tamo da glumimo. Premijera komada Put ka sreći bila je u maju ove godine. Režiju potpisuju dva profesora, Aleksandar Maćerak i Ivan Ječmen, koji već godinama uspešno radi sa najmlađim glumcima. Svi su tu na dobrovoljnoj bazi. I pošto su tu na dobrovoljnoj bazi, oni jednostavno igraju sa voljom, igraju sa srcem i mi vrlo rado im izlazimo u susret da bi imali tu dramsku sekciju, da bi ih odvojili malo i od psihoze COVID-a i od videoigrica. Poruka predstave u kojoj moreplovci putuju tražeći eliksir sreće jeste upravo saznanje da sreću ne treba tražiti izvan, već u sebi, u događajima i ljudima koji nas okružuju. U Staroj Pazovi Put ka sreći ponovo će se igrati 26. novembra u okviru festivala 3x.d.